Koji od svojih objekata najviše volite i da li se dešava da neke od njih obilazite, da odlazite tamo povremeno? Pa ima više objekata, da, zaista po gradu i svaki je nekako na svoj način specifičan i meni lično interesantan jer prosto veže za neki trenutak, neki moment kada su nastajali i neke aktivnosti oko njih i generalno su mi dragi. Svi volim da ih obiđem, ali ako bih trebalo da jedan posebno izdvojim, onda bi to sigurno bio najvažniji, najveći i najsvežiji. Znači, govorimo o Rajićevoj, projektu u Rajićevoj. Mislim da smo otac i ja na tom zadatku zapravo zbog svoje važnosti i zbog važnosti lokacije stvarno dali nekako maksimum naših nekih kapaciteta i mogućnosti u ovom momentu da on ispadne što je moguće bolji. I to smo dali kroz neko vreme, u stvari, i to vreme koje je uloženo u to nekako nas veže za taj objekat i njemu volim da se vratim, njega volim da obiđem, njega volim da vidim kako radi u funkciji, kako živi. Iz prostog razloga što je ta dužina zapravo tog posla bila jako bitna i stvarno smo prošli jako mnogo različitih situacija i iskušenja tokom rada na tom zadatku, počevši od promena ekonomskih situacija, od prve nagrade na konkursu, od jednih perioda nepoznatih stvari koje će se dešavati vezano za taj zadatak, od ekonomskih kriza, od političkih promena, od odnosa prema institucijama javnim, smenama jurisdikcija, znači da ne pričamo o 17 varijanti rešenja koje smo radili za izraelskog investitora u trenutku kad smo saznali ko će biti vlasnik lokacije na usaglašavanjima programskih elemenata i kondure i figure objekta. Tako da posle svog tog uloženog rada i uložene energije, mislim, otići tamo i vidjeti ga kako živi, to je zapravo ono zašto ima smisla žrtvovati se.